Dado ste mi odgovor, znači, samo što se tiče ZPP-a, odmah da vam tu kažem, znači, postupak kreditnog posla se tiče odobravanja kredita, korišćenja kredita i naplate kredita. Tako da niko ne može da se uključi u kreditni posao, ne može da preuzme potraživanje iz kreditnog posla, jer je to suprotno i zakonu o bankama i čini krivično delo, a i KZ 87 takođe upućuje na činjenje krivičnog dela. Tako da moramo oko toga da vodimo računa. A sama formulacija ne govori da se zakon odnosi samo na banke. Tako da može parking servis, vi dobro znate za sudsku praksu, koja je već ustanovila da se dnevna naplatna karta za parking, da to što je neko vlasnik saobraćajne dozvole da se na njega vodi taj auto, ne znači da je on vozio, mora se dokazati ko je vozio. I masovno se gube postupci, znači parking servis masovno je počeo da gubi postupke, zauzeta sudska praksa i evo kombinacije kako da se parking servis izvuče iz toga. Ja samo na to ukazujem i to je ozbiljan problem i vi na to nemate odgovor, kao što nemate odgovor i na druge stvari. Što se tiče izazivanja panike, ja sam javno upozorio, znači Stoltenberg je došao, pokazao vam zašto vi ste izmenili tu odluku vlade, ukinuli bezvizni režim. Ja sam rekao da se nešto radi iza leđa ministru policije, ali da to njega ne abolira i ukazao mu da dobro isprati taj slučaj. Ja imam dokumentaciju. Što ja treba, čitam sad ovde imena saradnika iranske službe i firme preko onih koji onih rade. Pa ne pada mi na pamet to da radi. Ovo je ozbiljna stvar i ovo nije stvar za javnost. Moje dobronamerno ukazivanje na takve stvari. Ali ono što je zanimljivo, gospodice ministarka, da vi znate da je protiv mene pokrenut postupak. Ja sam saslušan u policiji kao građanin. Ja to obaveštenje nemam da je protiv mene pokrenut postupak, kako to tužilac Momčilović obaveštava vas, a ne obaveštava mene. Vrlo zanimljivo, ja se naravno neću pozivati na imunitet u tom slučaju i samo da vam kažem, ja se zaista borim za Srbiju kao društvo normalnih ljudi bez da se neće tolerisati ni kriminal, ni korupcija, ni izdaja. I ja ne vidim šta je tu sporno.